Dobar dan, Zlato. Dobar dan, sine, dobar dan. Kad će naš Leon ovako narasti, a? Neće proći dugo, brzo će on porasti. A joj, da nisi došli ovi sa kamionom, a? Nisi još, pa ne mogu prije nas. A ako znaš? I dođu, nek čekaju, šta im ja mogu. Hvala. A kudi Mile baš danas da ode kod kuma? A pa šta? Kako šta, mogu ti je pomoć da to izneseš? Pa dobro, ni Čeda nije ovdje, ali valjda će biti njih da iznesu, zato su i plaćeni. A što, čekaj, možda je Čedo kući da ga zoveš? Ma neka, pusti. A znaš kakva ti je kičva, ne smiješ. Hajde, ne nasjecaj, ženo. Dobar dan, momci. Dobar dan. I nosi mi ovo u kuću. U kuću, u kuću. Ja sam onaj staro ono smeće od namještaja izbacio. Sve sam vam ja pripremio. Ajde. Možete sam malo da prihvatite. Ajde malo pomozite. Ajde baš kad moram. Ajde. Čekaj da ja malo pripomognem. Pa bježi, Milka, ovo je za muškarce jak. Ja ne, za tebe.
Neđo, čovječe, ma znaš kakva ti je kičma, polako. Aj, ureće, aj, aj. Neđo! Pustaj. Neđo! Šta je? Jel te uvatlo u kičmu? Ma nije u kičmi, u leđima, joj! Ostavite namještaj, uneste mene u kuću za istu cijenu, ajde. Pa ne treba tebe u kuću unositi. Tebe treba nos direktno na groblje u Pašinac. Tako. A jes lijepa boja? Da, kože. Ne nego garniture, vid kako je lijepo sjela, kako je otvorila sobu. Jebala te garnitura, meni leđa otpadaju, ona na garnituru misli, ko ti je preči, ja je garnitura? Aj, dobro, da nećemo se sad preispitivati. Aj, šta se raspekmezio? Nemoj tu, tu me ukošlo. Pa Nedjeljko, pobog, moram dobro da te izmasiram i protrljam ako ćeš da prođe. Pusti, boli. Evo, pustila sam. A šta misliš da ja tebe dobro izgazam? Šta? Pa da te izgazam nogama. Ti, Milka, stvarno nisi normalna. Pa da mi kičmu slomiš, pa da me poslije hutačkama vozaš u kokuće. Čekaj. Znam ja šta ću. Šta? Ja ću tebe bljuštom istrljat. Imala sam ovdje negdje komadić. Kakav bljušt, kakvi bakrači, ne pomaže to. Kič mi. Ama nemaš ti pojma. Moja pokojna baba je bljušt koristila za sve i svašta. Ona je bljušt i jela. Zato se i otrovala. Nije se ona otrovala od bljušta. Ona se otrovala od Đurđevka, misla da je Cremuš. A boga mi, koristila ga je za sve i svašta. A koristio ga i pokojni Radovan Đurđević. I moja pokojna tetka Vuka. Taj tvoj bljušt koristili sve neki pokojnici. Izlači ja za njima na groblje. Ajde, šta se raspekmezio, nemaš pojma. Skidaj to, peče, Neka! Nedjeljko, kad peče, znači da liječi. Salaz sa mene, bacit ću te ja sa ovog kreveta ovako ukočen, jes čula? Pa dobro. Ja sam imala dobru volju da ti lijepo pomognem, ali ti nećeš, još galamiš na mene. Sad pa se liječ sam. Slušaj ti, doktorce Milka, ti da si neka medicinska sestra već bi radila u Njemačkoj i koji sam pošten svijeta ne bila domaćica na birovu. Ja ću se sam liječiti bolje i to nego sa ovom medicinom od tvojih pokojnih baba, Radovana i tetke Vuke. Pa šta ću ti ja odo namirivat stoko, a ti se pati. Dobar dan, price! Dobar dan, prija. Pa Jess, šta si, kako si, Šta sam, kako sam. Ustan, napravi doručak, pripremi ručak, operi veš, naran stoku, sprem večer, operi suđe. Tako sam. Znam, price, moja slatka, i ja sam ti tako po vas cijeli dan. Da ti kažem, valjda to nama ženama tako i suđeno, šta ćeš? Ovi muški ništa ne rade, ništa, znam. Vala, ništa. Dže ovaj to je muškarac, dže mi je prijatelj. Et ga u kući, što ćete? Znaš šta, ja htjela da promijenim malo raspored namještaja u kući. Pa znaš ona moja vitrinca čim uđe s lijeve strane? Me sad palo na pamet da nju premjestim tamo bočno desno. Pa sam da mi prijatelj pomogne da je pregura malo, a? Pa lijepo si ti to prio zamisla, ali neće ti moći pomoći. Što? Pa, da prostiš ukočio se. Jo, gospode bože, šta veliš ti? Da, jeste. Pa dže se ukočio? Jes, nije tamo gdje treba. Joj, Marija, dragi! Ali bar tamo gdje ti vola da ja! Nije ni tamo! Brice! Neka biće to jedno. Prija, jesi džavolčić pravi. Pa kako ga ukočilo? Ama, ukočilo ga, uvatilo ga u kičmi. Kupili smo ovaj novi ugao, znaš. Neka, hvala Bogu. Hvala Bogu.
Htio pomoći onim momcima i uvatlo ga u kičmi i enga leži. Aj, o bosedra, o gospodnja, o ljudi, o zemlju, o gospode, Bože i gospodnja, voljo, kako će se to desiti. Ej, pa idem da ga vidim kad sam već tu. A eto ga tamo u sobi. O srećo moj, aj. Ajoj. Prijatelju. Zdravo, prijatelju. Jo, zdravo, prijo. Ajoj, pa šta bi, rođeni moj? Eto, vidiš, prijo, ukočilo me. Jao, Bože, drago, ljudi moj, o gospodnja volj, o zemlju Arabe, o šta je ovo? Pa vi koliki ste čoče, o tebe ladno trojicu napraviti, ja nisam znala da se to može tolkom čovjeku dogoditi. Eto, prijo, vidiš da može. Prijatelj, pa šta? Prijatelj, da znaš što ja pitam? Da ti je možda moja prica nešto tu pomagala, trljala leđa možda i tako? Jest, trljala s ovim bljuštom. Evo, tad su bila samo leđa ukočena, sad mi sve gori, ali ne pomaže. Jo, prijatelju, ne, pa džačeš njoj dodat. Pa znaš što ona nema pojma, ja sam za te stvari opet. Dobro, ajme sad svi se prvo ovako vino smirti, pa ćemo krenuti s početka. O, Bože, zemlja, o ljudi moje, ovako, prijatelju, ja ću tebi pomoći. Prvo, mi ćemo, to bi se reklo, uzet anamnezu. To znači, ja ću tebe pregledat. Može? A to što ćeš uzeti, ili to košta nešto? Ne košta ništa, ajde. Dobro. Ti slobodno reci da te boli. Može? Može. Aj, tu. Peče. Peče, tu. Peče. Peče, tu. Peče. Dobro, tu. Peče. Peče, to, dobro. Da, tu. Da. Boli. E, znaš šta, prijatelju, slušaj ovako. Ja bi sad tebi dala dijagnozu. Znači, pošto znamo da su leđa puna pršljenova, tebi se između ova dva donja pršljene, kad ti se sagnu, vako umočio jedan komadić mesa. A to se zove mišićno tkivo, znaš. I on njega zgrčio, sad mu ne da pobjeć, zato tebe boli. E sad je na terapeutu, to jest meni, da ja iščupam to meso između pršljenova. Ništa se ne sikiraj, sve znam, sve sam pročitala u novinama. Dobro, ajde onda penj se pa čupaj to meso. Ajde, štupam. Čekaj, malo ću te pomjet. Samo bud miran. Aj, pa ćemo. Ja kad završim s tobom, ima da budeš kao dječačić. Polako. Majde, bogati muško, zduraj malo. Joj, džaba ja stisko zube ili stisko, ono boli, jem što boli kičma, jem sad i koža što je stisće si. Mama, šta ti je, prijatelju, jese je razmazio kao pekmez, pa moram povuć meso da izađe između pršljenova, aj. Joj, ne mogu ja to prije, više durat, nemoj mi vući tu kožu, molim te. Znaš šta je, prijatelju, i ti ta tvoja košta, ja sam ti rekla moram vući gore dole da izađe meso, ja me razumiješ? Joj, razumijem, aj samo ti. Vuc tu kožu malo nježnije. Aj, dobro, ajde. To je nekako pregrubo. Dobro, je sad bolje. Jeste. Ajde, aj, sam ću ja to ovako malo gore, dole, pa će tebi biti lijepo. Gore, dole. Pa će tebi biti lijepo. Jo, gore, dole. Prijo, hvala tebi na tome gore dole što si mi vukla kožicu, ali to izgleda ne pomaže nimalo. Joj, ime se čini, dragi prijatelj. A znaš kako piše u novinama? Kad metoda ne pomaže, onda stručnjak treba promijeniti način. Tako se novine kažu. Zato ja imam novi prijedlog. Koji?
Da li se ti sjećam kad je mene onomad ono ukočio u leđima? Ona je stolička sam ja htjela samo unijeti, ono pravila se ja snažna muško. Sjećaš se? Joj, sjećaš, bila da. Sam jednaka i srpna. Joj, ja sam srećom. Joj, se ti sjećaš Čede. Došao, ništa mi čovjek nije pomogao. Ali ti, zato ti prijatelju, čim si došao, ti s mene samo jedno ovako natego nešto krcno i ja kod djevojčica. E, ja bi sad tebi dala dijagnozu. Bil bi dala. Dijagnozu, slušaj, da je kod tebe isti problem. Pa, dobro, prije, ali kako ću ja sam sebe nategnuti? Ja, prijatelju, ne možeš ti sam, ali mogu ja. Pa, gdje ćeš ti to prije, pa ne možeš ti to. Ja, mogu, mogu. Aj ti sad mene poslušaj. Aj ti sad ovako kao mala maca, polako četveronoške na krevetić. Aha. Aj pa ćeš vidjeti. Polako četveronoške. Aj daj, došir, nogice, mjau, mjau. Mjau, mjau. Pa, evo ovako. Prijo, krupan sam ja za te tvoje male rukice. Slušaj, Prijo, prijatelju, nije to do krupnoće, nije to do snage, to je samo tehnika, razumiješ? Nije veličina bitno, samo taj jedan trzaj, moraš biti stručnjak. Ajde, jesi spreman? Jesam. Ajde, ajde, na tri, četiri ćemo. Ajde. Tri, četiri, sad. Opa! A, jesi bolje? Nisam, nisam. Nisi, čekaj, promijenit ćemo. Promijenit ćemo, treba, čekaj, ti se ovako, ti se ovako uhvati za moju nogicu, ja ću tebe, ovako, jes spreman, jes spreman, tri, četiri, sad, opa, jel krcnulo, nije, a, čekaj još jednom, opa, nije, kako se osjećaš? Joj, osjećam se jadno i poniženo. Joj, prijatelj, ti mene se znaš, ja tebe ovdje pomažem. Pa Prijo, nikom nikad nije tako sleđa da prostiš. Joj, ajde, ću onda ti pomognem. Tri, četiri, sad. Šta radiš ti to, Prijo? E, če si, Prijo, veš da pomažem tvom ovom mužu, ej. Oh, pa Price moja, men to liči da ti njega da prostiš natežeš. To ti je fizijatrijska metoda, ženu. E, bogat. Kakva terapija? Fizijatrijska, Prijo, još čitala novine. Ajuj. Opa, Price moja, pa nisam znala da si ti i doktor fizijatrije. Ajuj. A, bolje je od onoga tvog bljušta od pokojnika, Milka. Juj, i vas te dvije sjajne doktorce. Ajte vi žene, izađite van, pustite mene da ovdje odbulujem sam. Ajuj. Ma šta veliš da izađem, ja? Da izađem, prijatelju, dobro? Dobro, kad ti nećeš da te ja iz fizioterapeutišem, ti izvoli, prijatelju, pa tu trpi, duraj, kad si... Jao, Price, sestra zlatka, jesi ti njega razmazal, vid koliki je, trojicu možeš od njega napraviti, a on tu maza samo jače. Pa ti zav doktora, imam broj. Hoćeš da ga pošaljem doktora? Sad ću nazad, eto, pa zvat ću ti doktora. Pa to si mogla odmah da uradiš, Prijo. Ajoj, sad me sve peče. Joj. Joj. Zdravo, komšince. Zdravo, komšija. Kaži mi, jel ne, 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 neđo kod kuće. Jest, u kući je, što će ti? Treba mi da mi dođe, da mi pomogne da kokoto natovarimo, a i da dignemo bure s rakijom na tavan, popi i tašta sve, Bog je ubio. E, Bogam, danas neće moći. Što, što? E, pa ne može, ukočio se. Dobili onaj novi ugao kupli za kuće. Da. I on noso ponio i da prostiš uklješlo ga u kičmi. Uklješli mršli još tršljen? Da, pršljen. Au, pa to je zazajmano. Idem da ga vidim. Aj. Ej, santava. Ajo. Zdravo, komšo. Joj, da je baš i zdravo, nije, ali dobro ti men došao. Sve komšo, znam, Milka mi sad malo prije reče. E, komšo, ne mogu ustati, ajde, ti sam sebi natoč rakiju i popije na tamo. Ma kakva rakija, pusti rakiju, nema se sad vremena za to. Nego komšo, ovako ćemo, kaži ti men prvo, gdje je tebe uvetlo? Kod bunara, tu ispred kuće. Ne, komšo, pitam te, za zašta te uvetlo?
dobro. Zađabe, komšo, samo da iz kamiona iznesem ovaj trosljenje. Ovaj? Da. Boga mi lijep, lijepa boja. Ti turkizna. Komšo, pitam te, za koji dio tijela te uvatlo? Joj, to... Pravo da ti kažem, i ne znam više, nisam. Prvo je bolilo ukić me, onda kad me Milka namazala onim bljuštom, evo, cijela mi leđa gore. Aha. Sad govorim, ovo mi je jedini položaj kako mogu da bude nekako dobar, evo. Ku ćete mazat bljuštom? To se zapali, ne možeš utrniti poslije. Komšo, ovako ćemo sad. Sad ću ja to tebi izliješiti, pa će, samo se moraš pridignuti da ja to tebi otkočim. Evoj. Nemoj, čekat ćemo mi doktora. Ma kakav doktor, komšo, pusti meni, ja sam u vojci jednog pukovnika, onog, pričao mi to već tri put, onog što umro nakon tri mjeseca. Ali od srca umro, a od kičme je bio zdrav, ko dren, pravna bila ko sto strijela. Sad će ja lijepo proći za tebe i uvatim to i namestim te ršljem. Nemoj, komšo, evo sad će doktor doći. Komšo, narodna medicina, zakon. Ma je zakon, poštujem ja to, ali pusti doktora, neko radi svoj posao. Neka, komšo, vjeruj meni, ja ću to tebi sve završiti. Ma poštujem ja zakon i medicinu, ali pusti doktora, nek radi svoj posao. Ti mu lijep otmaš, a? Koji lijep na narod krmeljiv pacijenata, koliko god hoćeš. Sad si ima ljut kog djavola, koga šiša. Dok on dođe, tebi će od bubolova ispasti oči koliko ovi vilđani. Aj sad ti lijepo, samo se malo podigni gore na koljena, a ruke namjestiš ovako na laktove četvorno noške. Ajde. E, pa to je meni prija Branka pokušala da me nategne, tako. Koja? Branka? Da. Brankta? Da, ona čučurka, ne zna, vola u gustu bosti. Šta ona tome zna? Ja ću to končo. Pa je sad. Ajoj, dok se vi svi izredate na meni, ja ću ostat bez kičme skroz. Ništa se ne boj. Ajoj. Samo da ja tebe sad obu, komšo, ko dobra kakaca si, sunce ti poljubim, ne možete čovjek obu bojati. Ja tu pupak neđe? Jest. Sad samo komšo, pazi, ja ću to tebi lijepo da na mislim. Može? Može? Joj, nemoj, komšo, boli, ja i prvi mi je put. Neka, šta se, brate, stisno i u kočo, ajde malo se opusti malo, aj sad. Joj, boli. Neka, trp, komšo. Ha! Mamo, može li, komšo? Trpi. Ha! Jel bolje? Ha! Ma šta radite vi tu, pobogu? Komšince, popusti me, vidiš da sam u akciji. Prvo prija, pa sad ti. Pa navali na mog čovjeka korozovi na baga u kokoš. Komšince, ljubim te. Ja sam u vojci, u Čečeti. Bio glavni za otkrštavanje pršljena. Ja to znam i nemoj mi sve metat. Moj Čedo, ta tvoja Četa je bila najviše jebena Četa. Šta je jebena? Da znaš, komšince, da su mene blagosiljali i vojnici i ofi, ciciri. E, da znaš. Ma nemoj, pa po tvojoj priči, Čedo, ti si u toj vojsci radio sve više nek što snosio pušku. Evo, čujem motorić. Hvalim te, lijepi Bože, da je došao. Doktore, stade! Jedva jebote, smrzao sam se. Ima godina dana kako mi je otišla ova gasajla. Košnica ne radi, a niko neće da mi pomogne i da je popravi. Ajoj. Gdje je ovaj pacijent? Evo ga u kući unutra, ne može da mrde.
Branka mi kaže da izgleda kičma. Jeste. Uvatlo ga u kičmi da prostiš ukočio se. Dizao neki ugao što smo kupili, novi. I uklješlo ga, ne može da mrtne. Molim? Pa ja ga liječila bljuštom, a Prija i Čedo ga natezali. Kako natezali? Pa od pozadi da prostiš. Pa zašto su to radili bolesnom čovjeku, gospođo? Pa da ga otkliješte. I? Pa ništa. Bože, ti pomozi, ovaj svijet totalno poludio. Svako bi ovdje htio da bude doktor. Ako svi sve znate, onda ja ne znam uopšte zašto vi zovete ljekare. Liječite se, brate, sami. Ama, doktor, ja sam mislila da će bljušta da ga prođe. Znaš, to je moja pokojna baba korisla, moja pokojna tetka Vuka, pokojni Radovan Đurđević. Vidim kako im je pomogao taj tvoj bljušt. Pa dobro, ajde smrzo se, vidim, skuvat ću ti šolju čaja. Ajde. Neću čaj. Hoću da mi skuvaš rakije, od nje mi je bolja cirkulacija. Dobro, skuvat ću filđan rakije, ajde. Kakav filđan? Gospođo, hoću šolju. Jer čuješ ti mene? Šolju, smrzo sam se. Ajde. Dobro, šolju, kubane rakije. Ajde. Dobro. Evo, doktore, rakije je vruće. Hoćeš ti će da malo? Hvala vam, gospođo. Hoću vam meni sipe ovu mamalu, nemoj u tu kakantu, brate. Pa neću, tebi sam donijela ovu malu. Gospodine Neđo, ja znam da vi trpite strašne bolove. Ali znate, ja ću vama dati sad injekciju protiv bolova. I vi ćete uskoro početi da se oporavljate, znate. Izvinite momena, samo da popijem malo ove vruće rakije, znate, smrzo sam se. Ma samo se mi služite, doktore. Lijepa, boga mi da nema bolje. Doktore, moj komšija ne neđo. Ima najbolju rakiju u selu, ali poslije moje. Eteda, u tebe sve najbolje. Mogu bi ja doći do tebe da je probam. Nemoj, ljubim te. Ti ne ulaziš u kuću bez neke nevolje. Gospodine Čedo, pa ja ne moram doći kod tebe poslom. Ja mogu doći nekim drugim povodom, recimo rođendan na tvoju slavu, a? Da mi dođeš na naslavu? Pa ti, moja tašta, da popijete svu rakiju, neću imati da nazdravim za slavsku. Nemoj, pa hvala. Gospodine Čedo, pa vama je samo do šale. Ajde. Gospodine Neđo, izvinite, odmah ćemo. Evo, samo za gospodina Neđu injekcija. Evo je spremna. Molim vas, doktore, dajte mu bilo šta, odjutro sječe od bolova, samo gospodine, da ga prestane. Gospodine, ništa se ne sekirajte. Ova injekcija jako brzo deluje. I vjerujte mi da će vaš muž uskoro ustati. Da. Gospodine Neđo, ajde, molim vas, vučite samo vaše pantalone. Evo ja. Mogu, uvatlo me u kišmi, pa dobro, ja ću, evo, nima... Te, sjedi dolje ko komšince. To je moj posao. Ajde, sjedo, pomozite mi, molim vas. Ja ću to. Komšo, kolika ti je guš četna, brate? Ja. Evo samo... Polako. Evo, op. Gotovo. Gotovo, komšo. Gotovo. Šta je, jeste već završili? Završio sam, nisam gospodine. Nisam ni osjetio, doktore, kako laku ruku imate. Zato što je to dugogodišnja praksa, moj gospodine Neđo. Znate, a vrlo je važno i to što ste vi bili opušteni. Doktor Četović, on je u državi poznat ko neko ko najbolje bode injekcije. On kad te ubode, ko da je komarac, bobotno. Hvala vam te. Jel da, ne do bog, doktore, da meni bude trebalo, ja bodma došla da mi vi zabijem. Mislim, injekciju. Da. Samo vi dođite. Ali znate šta? Obavezno ponesite sa sobom i ove dobre, lijepe, vruće rakije. A to hoću da... Hoćete još da skuvam? Kako da ne? Skuvajte mi cijeli ibrik. Znate, hoću još malo da se ugrijem. I da sačekam da vidim samo reakciju pacijenta na ovaj moj medikament. Dobro, nema problema. Evo sad ću ja cijeli ibrik. Doktore, likačite tu rakijetnu. Molim? Kažem, ide vam dobro ta kuvana. Gospodine Čedo, ja s njom liječim dušu. A šta, boli vas duša? Ne znate vi kako je meni. Što, loše vam kao? Dobra plata, narod donosi mi milošte, glavom kod vas vrata otvaraju pupune ruke sve svega. Svi tako misle koji, ali gospodine Čedo, samo da vam kažem,
nije sve u novcu. Pa nije. Ima nešto i u parama. Eto, vidite, znao sam ja, vi se samo šalite. Ali ja moram da vam kažem. Mm. Da se ja osjećam jako strašno od onog dana kako me žena ostavila. A žena vas ostavila? A što? Pa to se i ja pitam. A znate, gospodine Čedo, baš sam bio dobar prema njoj. Našla nekog mlađeg za Gogonđiju sigurno, jel da? Upravo to. A recite mi, gospodine Čedo, jel vidite vi mene? Vidim. Na što ja vama ličim? Pogledajte me, molim vas. Pa ja sam, lijep sam... Ko bonbon sam ja. Jeste. Malo vam se celofan izlizo, ali ko bonbončić. Evo još Aki. Hvala vam, gospođo. Evo, doktore. Hvala. Ćeš ti Čedo još malo da nastavim? Neka, fala. Uzmite malo što. Neka, dovoljno. Neka. Nije men žao, nek doktor popije, samo da mom neć bude bolje. Hvala vam, gospođo. Ruka vam se požumlatila. Nemoj, komšice, ljubim te. Pa šta je Neđi? Što se ne mrda? Neđo? Neđeljko? Pa ne, gospođo. Kume, šta? Oporavlja se. Neđeljko. Oporavlja se. Malo sporije, ali se oporavlja. Ajme, meni, šta ću? Doktore, on ne mrda, doktore! Stante, komšo? Sačekajte polako. Neđe. Ne, mora da dobije još jednu. Ajme, meni kuku umreće, mi muž. Šta ste se planicili, majko? Ajme, doktore, šta si napravio? Ima, ja sam pripremio. Neđo. To kod ovakvih slučaja uvijek te vam zapotiti. Komšo. Sačekajte. Šta uradi čovjeku, bog te ubio da bog da. Ajme, meni majko, mila, šta ću? Komšo. Ajme, meni majko, mila. Komšo. Ajme, Bogo, moj dragi. Lako, doktore! Op, nabij mu još jednu, komšo! Sad će biti sve u redu, ne sekirajte se. Šta će biti u redu? Čovjek, gotovo, evo ga, ko se čana po bukva. Smirite se, gospodine Čedo. Pa on je u mojim rukama. Šta je ovo, majka mu stara? Jesam li ja doktor ili ljekar ili nisam? A, majko, mila, zovem ja hitnu. U tvojim rukama, a u rukama sve svetog Petra i isto dođe. Halo! Jel hitna? Da, molim vas, dođite. Čovjek se ko miro. Ne znam šta mu je. Doktor je tu. Ma jest tu doktor, ali taj doktor ga je ko miro. Ma šta da vam dam doktora, doktor pjan ko deva. Ne zna gdje mu je guzguzica, gdje je glava. Ma dolazite, brate. Gornji Horlovci, Vlačinski put. Neđu. Samo pitajte se za Neđu, debelog. A hajde, brate, požurte. Smirite se, majko mu, šta paničite? Pa od inekcije mu može biti samo bolje, a ne lošije. Ovo je malo inekcija koja malo sporije deluje, brate. A i on je takav, vidite koliki je, veliki. Spodine, tjeluje, bog te ubio, da bog da. Ajmo itnu sačekati. Joj, tako stare, tako stare. Aj, ljudi, aj. Sačekajte malo, sad će on promrdati. Ne, polako, komčice, polako. Evo nekog auta ide. Ma to je obično Malenova auto, nije to hitna pomoć. Ja, možda nisu imali onaj svoj službeni, možda su došli običnim autom. Joj, Milka, šta bebenaviš? Evo. Pomaže Bog. Bog ti pomogao. Da ti nisi pape malo poranio. Nisam poranio, došao sam na vrijeme. Evo, čovjek se ne uspije ni olati, a on već došao. Šut, neđo, jezik pregrizao. A što došao, pope? A gdje je Neđo? A tu je Neđo, živ je moj Neđo. Živ je. A dobro je da je živ, ja sam njemu donio ovu pozivnicu za parohijsku slavu. A tebi sam Čedo ostavio kod žene. A kod Jelke, dobro. Dobro. Da ću ja to njemu, pope. Nemojte zaboraviti, neka obavezno dođe na slavu. Oće, doći će, pope. Ništa se ne skiraj. Ja ću mu ovo dati.
Ajde, uzdravlje. Uzdravlje. Zbogom. Ovaj naš pop ima najgora kola u državi, je jedini. Ajoj. Dobar dan. Dobar dan. Doktorce Slatka, svaka vam čast, baš ste brzi. Gdje vam je pacijent, reći? Eno ga u kući, doktorka, pomagaj ako Boga znaš. Ništa se, gospođe, ne brinite, evo, sve ćemo riješiti, sad ćemo ga pregledati. Momci, ajmo, brzo u kuć. Ništa se ne sikirajte, evo, ide. Ajoj, kuku, meni, ajme, meni, majku moja. Ajoj, kuku, meni, neđo moja. Ajoj, kuku, meni, neđo moja. Ajoj, kuku, meni, neđo moja. Ajoj, Neđeljko moj, crni, šta bi s tobom od nekog čovjeka? Joj, komšija, kako se nako ukočiš, šta ću sad kuku mene? Zad ćemo ga u ogradu ko proproštac kada je nako tvrtvrno. Ajoj, nosti ćemo, komšija, ti se zajebavaš, meni srce puca, ajme. Malo šale, bit će sve dobro, ne bojte. Joj, šta zvaš onog crnog doktora, će to jebit ja crna mu majka kukava. Jebaj ga, komšince, kad je on dežurni za naše se selo je. Joj, da mi je bar moj Mile ovdje da mi pomogne. Šta će ti, Mile, samo bi se dijete si sikiralo, osjekla mu se rana i... Joj, jes, dobro kažeš, moj komšija, ajme me. Ma kako se vako iznenada, gospode, možeš spasno, može, desiti, ajme me. Još ti u snazi. Jezik pregriza da Bog da! Joj, kuku mene! Evo je. Ljudi, pa vi ste, to nije Neđo, vi ste pogriješili. Nismo, on je u mnogo gorem stanju. Doktorka, to nije Neđo, to je pogrešan pacijent. To nije moj Neđo, to je doktor Svetojević. Znam, gospođo, nismo mi pogriješili, ne brinite. Vaš muž je dobro. Je li dobro? Probudio se, to je dobro. Da. Bila je tu mala greška mog kolege. Pogledala sam ampule. Dao mu je prvu injekciju za smirenje, pa je otok zaspao, pa tek onda mu je dao protiv bolova. Uglavnom, on je dobro, sutra će biti kao nov, samo nek se ne kreće danas. Joj, hvalim te, gospodine Bože. Ovaj. Idemo malo na ispumpavanje. Čega? Želuca. Kolege, malo je, čini se, previše konzumirao one vaše kuvane rakije. Doviđenja, gospođa. Doviđenja. Doviđenja, doktor. Nabijte mu kompresor. Ajde. Skuvaj onu kuvanu rakiju, nešto mi zamješala. Ojebala te kuvana rakija, da te jebala kuvana rakija.